Lidija Janković, 13-godišnja devojčica iz Draginja nam dolazi. Ide u osnovnu školu, tu su mama, strina, stric i tata. I baš u to vreme, kada sve ti krene, u životu na bolje, dođe neko sve ti sruši, napravi ti lom u duši, pojavi se i nestane. Dođe neko sve ti sruši, napravi ti lom u duši, pojavi se i nestane. Reci mi, o moj Bože, Dorica, prvi glas. More biti može, kako da se pomirim sa ti. Yes. Reci mi, Arca, drugi glas. Može, da li gore biti može, kako da se pomirim sa tim. Bravo, mene ti nije žao, zašto si mi krivo. Vežba tri, Ana, četiri. Kad ne daš da poletim. Mami je najteže. Da li se ova devojčica bavi pevanjem ili inače u horu nekom ili negde? Ne, nije. Ne, samo kućna varijanta da kažem. Nije, familijarno je to malo. Familijarno? Tata ne da gene, kaže da... Pa ne, ujak je moj pevo isto. A, da. Znači odatle ta genetika. Da. I baš kad ti svane, sreća samo stane. Imamo peti glas. Ajde, što ne gledam. Probudiš se pored tuge, ne znaš kako da prestaneš. Dođu noći teške duge, probudiš se pored tuge, ne znaš kako da prestaneš. Reci mi, o moj Bože, da li gore biti može, kako da se pomirim sa ti. Publika je na nogama, oni su rekli da, kratko i jasno, ovo je bar bilo lako. Hvala ti. Ti si danas održala predavanje svim ovim prethodnim kandidatima. Hvala. Svaka čast. Zorice, ti si prva dala glas. Jesam, ja sam prva i ovu rečenicu sam upravo malo pre izgovorila. Deca su održala predavanje ovim starijima. Hvala mnogo. I ulepšali ste nam dan. Aco. Ti tako lepo pevaš te narodnjake i tako to je divno. Ja sam oduševljen i pridružujem se ovome da su danas dve devojčice održale čas ispevanja svim ostalim devojčicama. Šabane. Pa šta reći, od početka do kraja ne znam se šta je lepše izlazim. Bravo. Ana Bosanac, evo, zaključak. Sve je sjajno, i triler, i vibrato, i ritmika, i sve imaš. Čika Bosanac, kažite. Ma sve ti znaš, tebi ništa ne treba reći, ti sve znaš. Sa najlepšim mogućim komentarom ćemo te ispratiti. Suze radostice. Zdravo. Zdravo. Ja sam Voja. Lidija. A kako si, Lidija? Dobro. Dobro, a? Da. Kako je ovo iskustvo za jednu devojčicu koja ima 13 godina? Predivno iskustvo. Predivno? Da. Pitao sam tvoje i mamu i tatu i strice i strinu. Ti pevaš samo kod kuće? Da. Ne ideš ni u kakvu muzičku školu? Ne idem. Aha.
A reci mi... Tata mi uči. Što ti onda bacuje? Pa nije ne dobacu da je ženom da zna. Dobro. Kaži mi, što si se prijavila za ovu emisiju? Da su dosta stariji od tebe. Pa mislim da je ovo jedno najbolje takmičenje. Gde mogu ja da pokažem svoj talent. Dobro. Hajde, budi dobra i spremi se za sledeće. Može pozdrav. A nemoj meni, kaži u kameru. Žela bih da pozdravim svu moju rodbinu i svu prijatelje iz Draginja. Hvala. Hvala.